Samo u Dimitrovgradu, juče sam sa saradnicima bio u Leskovcu i u Vranju. Ovo je deo uobičajenih aktivnosti Saveta REM-a. Prosto hoću da vidim šta se dešava na terenu, hoću da ja čujem šta emiteri imaju meni da kažu i da vidim kako se stvari odvijaju s obzirom da su u toku dva vrlo značajna procesa za elektronske medije u Srbiji. Jedan je proces privatizacije, drugi proces digitalizacije. Oni su neumitni, oni su neminovni, zakonska regulativa je donesena i mi ćemo juli mesec ove godine dočekati sa verovatno značajno drugačijom medijskom slikom nego što je to bilo do sada. Ono što sam video na terenu za sada, moram da kažem da me čini umerenim optimistom, jer mislim da se većina kuća koja su u poziciji da se tehnički priprema za proces digitalizacije to čine, a sa druge strane oni koji treba da uđu u proces privatizacije se spremaju za taj proces privatizacije i ima naznaka da u jednom delu, ja bih volao da on bude pretežan, ali vidjet ćemo da će to biti zaposleni u tim medijima, jer i po logici stvari oni su najzainteresovaniji da kuće opstanu i da nastave da žive. Takođe, volao bih ovom prilikom da kažem i da proces digitalizacije donosi dobrobit kako emiterima, jer pojednostavljuje, pa usudio bi se da kažem, čak i spušta cene proizvodnje, ali donosi i ogromnu dobrobit za građane, jer jedan setup box koji košta otprilike, ne znam, kao metar drva, odnosno kao pola metra drva, ovo će im omogućavati da kada se proces digitalizacije završi, dobiju jedan vrlo solidan paket televizijskih programa koji će biti apsolutno besplatan. Obzirom da vreme u kome živimo, nažalost, karakteriše siromaštvo, mnogim građanima u Srbiji će biti dovoljno to što će moći uz pomoć jedne male antene i jednog set-up boksa da prime od televizijskih signala i neće imati u ovom trenutku nikakve troškove više. Ja sam inače u Pirotu često i volim da dođem u Pirot, volim da čujem šta imaju da kažu i emiteri iz Pirota, obzirom da sa njima sarađujem, evo, boga mi, bit će četvrt veka ovih dana, da vidim kakva je situacija ovde. Nastavit ću i dalje da obilazim Srbiju, sada će najverovatnije biti na redu sever i kada budem završio sve to, podneću naravno izveštaj i savetu kako bismo imali sliku šta se dešava i kako bismo mogli koliko toliko da pretpostavimo kako će ta medijska slika izgledati u budućnosti, da bi opet to bio deo medijske strategije koju smo obavezni da napravimo u nastupećem periodu. U Srbiji mediji definitivno nisu visoko profitabilna posao, to je potpuno jasno i vi koji živite i radite u medijima znate da je to tako, ali sam negde uveren da kada ovaj proces koji će biti bolan, težak, neugodan, možda i proces pročišćavanja, da oni koji budu opstali će kasnije tog posla moći manje ili više pristojno da žive. Video sam gospodina Vasića, kao što sam u Dimitrovgradu video gospodina Ivanova. Kad sam bio mali, pa kad gođem kod druga da se igram, ja prvo odem da se javim mami i tati, a onda idem u njegovu sobu da se igramo. I ja to i dan danas doživljavam tako. Zahvalan sam i lokalnoj samoupravi Pirota što nam je ustupila malu salu da možemo u miru da sednemo i da porazgovaramo i to je sve. Ja ni u kom slučaju ne mešam u ovo lokalnu samoupravu, niti ulazim u odnose između emitera i lokalne samouprave, ali kad ste već mi dali šlagovod, moram da vam kažem da verujem da će u budućnosti lokalni emiteri, njihova publika koja je samo njihova i ničija više, i lokalne samouprave činiti nekakav trougao koji će obogatiti i učiniti da medijski pluralizam u Srbiji zaista opstane i da bude snažan. Neće centralni mediji iz Beograda da se bave problematikom u lokalu, osim ako se ne desi nešto jako krupno, jako veliko, čak po pravilu nešto incidentno i nešto što nije previše lepo, oni za tim nemaju interese. I zbog toga će gledalci u lokalu i dalje na svojim daljinskim upravljačima imati na prvi na svoju lokalnu televiziju kako bi se informisali o komunalnim problemima, da možda pogledaju i nešto političko sa lokala, da otprate lokalni sport, lokalnu kulturu i tu je šansa lokalnih medija i to je kapital lokalnih medija na osnovu koga oni mogu da grade svoju budućnost.